Asocijacija turističke industrije Srbije je po prvi put na našem najvećem sajmu turizma, ne samo u Srbiji, već u čitavom regionu. Ovde smo naravno da predstavimo naše ciljeve, naše aktivnosti kao udruženja koje okuplja celokupnu turističku privredu. Dakle, govorimo o našim velikim turoperatorima, hotelima, tu su sa nama takođe i prevoznici, autobuseri, rent-a-car agencije. Ono što je posebno važno reći da je sa nama i Air Srbija, koja kao naš nacionalni avioprevoznik nam pomaže u dovođenju gostiju takođe u Srbiju, ali razvijamo oba smera turizma. Sa nama su takođe obrazovne institucije, sa nama su nove tehnologije i finansijski sektor. Ono što je važno reći da smo posebno za ovaj sajam završili jedan važan deo priče u kreiranju platforme koja će biti na raspolaganju turistima, poslovnim ljudima, svima koji budu dolazili na Expo u Beograd 2027. godine. Dakle, preko te platforme moći će da se upoznaju i sa ponudom, a i naravno da bukiraju svoja putovanja ka našoj Srbiji.